Od Malčanske petlje do Proseka biće izgrađena nova saobraćajnica. To je utvrđeno i ugovorom koji su potpisali direktor Koridora Srbije Aleksandar Antić i izvršni direktor preduzeća Trace Srbija AD Stojko Meškov u prisustvu gradonačelnice Dragane Sotirovski. Ključni benefit ovog projekta je činjenica da će Niška Banja izgradnjom ove saobraćajnice dobiti direktan izlaz na autoput. Takođe, ovim projektom povezat ćemo važne državne puteve i važne pravce koji idu od Pirota kroz Sićevačku klisuru prema putnom pravcu koji ide prema Srljigu, Knjaževcu, Zaječaru, dakle. Podsetiću da smo ovu priču pokrenuli pre nekoliko godina još sa pozicije načelnika Nišavskog upravnog okruga, kada smo osluškivali potrebe građana i kada su nam ljudi iz Svrljiga, iz Niške banje govorili koliko je važno da Niška banja ima izlaz sa autoputa. Konačno, uz odličnu saradnju sa ljudima iz Koridora Srbije i sa vladom Srbije, dobili smo ovaj izlaz za Nišku banju i mislim da će ovo jako značiti ljudima koji žive u Niškoj banji, koji se bave turizmom, ali i samim turistima. Saobraćajnica je značajna iz više razloga. Na sebi ima nekoliko važnih objekata, most preko Malčanske reke, zatim određene druge objekte koji su izuzetno značajni za stabilnost i sigurnost tog puta. Regulisat ćemo i Malčansku reku u nivou tog mosta, negde u dužini od preko 100 metara radit ćemo jedan zid od gabiona koji će biti izuzetno značajan za sprečavanje izlivanja. Direktor Koridora Srbije kaže da će ovaj putni pravac rešiti mnoge saobraćajne probleme. Vrednost projekta iznosi 3 miliona i 215.000 evra. Posebno mi je drago što se na južnom kraju našeg grada gradi takođe jedan veliki operativni centar sa koga će da se sagleda, odnosno da se svakoga trenutka nadzire saobraćaj na koridorima E75 i E80. Tako da, polako li sigurno, nastavljamo da budemo jedno veliko gradilište kada je putna infrastruktura u pitanju i tome se posebno kao veliki grad radujemo jer smo na taj način i prava raskrsnica puteva. Radovi na ovoj deonici počeće u drugoj polovini februara. Rok za završetak je 7 meseci, što znači da bi trebalo da bude završena već u septembru. Ova saobraćajnica biće duga oko 1450 metara. Za Zonu Plus, Marija Đorđević.